Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Veruje se da ove svete reči teraju sve zle sile. Izgovorite ih na Božić i osjetite njihovu moć. Psalmi su moćno sredstvo za molitvu. Oni su zapravo molitve u stihu koje zauzimaju veliki deo Starog zaveta. Ima ih ukupno 150. A sadrže molitve za oproštaj grehova, odavanje slave i poštovanja Bogu, kao i najavu dolaska Isusa Hrista na zemlju. Veruje se da reči svetih psalama duboko ulaze u čovekovo srce, kao i da sve nečastive sile beže od čoveka koji stalno čita i nosi u srcu ove reči. Psalam 50 je jedan od najčešće pominjanih, a veruje se i najmoćnijih. Pomiluj me Bože po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonje svoje ja znam i greh je moj stalno preda mnom. Tebi jedino me zgreših i zlo pred tobom učinih. Ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja. Gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznanosti i tajnosti premudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i bezakonja moja očisti. Srce čisto sazidaj u meni Bože i duh pravo obnovi u meni. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožnici će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moga. Obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usne moje i usta će moja kazivati hvalu Tvoju. Jer da si hteo žrtve, prineo bih Ti. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva Bogu je duh skrušen, srce skrušeno, a i smireno Bog neće odbaciti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu. I neka se podignu zidovi Jerusalima. Tada će Ti biti mile žrtve pravde, prinos i žrtve paljenice. Tada će prinositi na žrtvenik Tvoj te oce. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.